4 sata 25 minuta kako putujem. Krajolik je fantastičan. A da li sam se izgubio? Pa nisam, obeležili su sve. Mislim, nema šanse da se izgubiš ako idem kroz šumu. A, kako je dobro. Šta sam želeo da vam kažem? Danas možete da vežbate stres, ali isto tako možete da vežbate mir. Izbacite iz glave sve što je nepotrebno, a ubacite u glavu sve što je potrebno. In 150 meters, continue straight and follow green and blue trail. Dobro, hvala što si me obavestila. Dakle, samo od vas zavisi. Ja nemam namere da pijem lekove i zato koristim prirodu za to. Hoćemo li ovdje da se izgubimo? Pa nećemo. Evo znakovi koliko hoćeš. Imamo još kojih 5 km do cilja i to će da bude 28 km, 28,5 km u jednom pravcu. Tako. Uživajte još malo. Vidimo se kad dođemo do cilja. To je neki dvorac. Vidjet ćemo kako je tamo. Ćao.